komentarisao kod Arkana intervju i pričao sam ovako da su mi vizualno jako lepi i da se Milena tu pita. Apsolutno se Milena pita vezano za njihov odnos i prijelo je sve to. Prijelo je pažnja Samirova, prijelo je i taj dodir za Butinu, gde već bilo nije ni bitno, i taj poljubac. Ona je neko sa stavom da ne želi da se upušta ovdje emotivne odnose, ona to sama rekla. Ali vidite, kako je sve to prijelo? Sama mi, a što se vređamo? Samo je kažem. Znači, Geno, prijelo je sve to. Pa rekao, gde ti dodir. Jebaću ti, mamo. Jebaću ti, mamo. Ona je sad njega napala ovako, čisto osula. Ona u stvari je sad besna na njega. Ali prijelo je. Ti si to, Milena, potvrđuje. Tako da generalno ona Milenu se izjasnila. Milenu sad nervira što je on dao za pravo za tu Butinu. Jeste. Ali Milena se izjasnila da uopšte ne želi ovdje da se upušta u emotivne odnose, da ima bilo šta iz respekta Napolju. Tako da ja to je razumem. Ali ostavila je prostora da se možda Napolju nešto desi. I rekla, možda ću s ovim gospodinom popiti kavu. Možda ćemo imati nešto više. Samim tim je dala Samiru za pravo da se on nada kroz ceo reality. Ima pravo da se udvara. Ima pravo da radi sve. I da mu srce krvari, kao što je izjavio u onoj poeziji ostal. Tako da generalno, dala je za pravo da momku i dan danas ovako razmišlja. Apsolutno. Hoću Mensura da čujem koji ostale. Mensure! Ima pravo to da razmišlja. I da se nada. A ti si vežbu za Elitoviziju. Ajde kratko tvoj komentar. Ti si se Samirom ovde najbolji. Pa jesam. I ti najbolje i znaš šta o tebi priča. Je li ono što kažu u oblacima pa se ponadao, nije imao zbog čega ili ipak tu postojala neka uzajamna energija? Ne, on nije meni ništa pričao vezano za njihov odnos. Samir jedan, ja sam više puta u više navrata rekao da je jedan fin, kulturan, pošten i iskren momak generalno koji se izuzetno lijepo ponaša, izražava i drži. Ono što njemu nije potrebno jeste ova situacija. To sam mu ja rekao onako drugarski, prijateljski, iskreno. Da. Ovo kako se on postavio prema Mileni je odlika jednog muškarca i onako kako treba muškarac da se postavi prema jednoj ženi. Kad želi, ukoliko želi i kada želi da da do znanja da mu se neko dopada ili da želi nešto više sa njom. Mensure, to je po knjigama. To je teoretski, samo malo. Ovaki muškarci su išće, samo malo. U današnje vreme. Ja ću reći, nažalost, iskreno. On je činjenica i činjenica znanja da je on fin momak. On je takav. Mi ne možemo, on je takav pa je takav. Možda sljedeće godine doći i kaži da si jebao Milenu da bi ušao ponovno. Ne zna. Druga stvar. Pusti, ja uvijek kažem, ja slušam ovdje pažljivo svakoga šta priča i kako se izražava, način na koji se ponaša, obhodi i kako doživljava sve epitete i ankete i tako dalje i tako sljedeće. I kako mu se omogućava putovanje kroz ovaj reality i njihova sama egzistencija. To jeste, ovo se odnosi na Milenu. Milena izuzetno ružno postupa u posljednje vrijeme, izuzetno se ružno ponaša i postavlja prema svemu tome. S obzirom na nekog ko ja sam, ne mogu, gruba. Ajde, previše je gruba i neljubazna. U redu, on treba neke stvari da shvati. Ako ona kaže da treba da stane sve to i da tome nije mjesto ovdje, jasno je svima, pa čujete vi njih odlično šta oni pričaju. Ne morate vi da prepričavate nama ovdje ili ti da dokazuješ gledaocima ukoliko želiš to da dokažeš. Pusti sve se zna i sve se čuje. Milena me iz dana u dan sve više, kako bih rekao, razočarava. I ne mogu reći da ja da sam očekivao mnogo od nje. S obzirom na taj kompletan njen boravak, na kompletnu njenu priču koju ona nosi za sobom, ispred sebe, koju priča i koju živi, način na koji živi. Ali sam makar očekivao tu neku osnovnu kulturu. Ona u posljednjem periodu ne pazi s kim se svađa, šta izgovara, šta izjavljuje, potpuno izgubila kompas, ne zna. Misli da je upoznata sa teritorijom i sa načinom na koji reality funkcioniše. Malo ko to zna s obzirom i rijetko ko, pogotovo neko ko je prvi put ovdje. Ništa to. Znaš što ja, u čemu ja uživam? To jeste ne uživam, nego slušam i što oni ljudi ne razmišljaju svojim mozgom. Oni se vode tuđim mišljenjem, insinuacijama drugih, to jeste
učesnika sa kojima borave i onda njihovim mozgom razmišljaju. I tim se vode. I tim nastupaju i postupaju. I misleći da je to u redu sve. Milena je neko ko ima izuzetno jak vokabular. I izuzetno je rječita. I ja sam malo više u tom smislu i u tom smjeru očekivao od nje. Makar da malo bolje odglumi, ako baš ne može da bude u potpunosti onako kako želi iskrena. Ali evo ona iz dana u dan je sve iskrenija. Misliš da je ovo on? Ne, mislim da si... Odnosno sa Samirom ili generalno? Ne, generalno. Okej, okay, to si ti. Ja to prihvatam. Ja nemam ništa s tim, iskreno. Samo ne možeš reći da je baš fino. Ne, pa sad si lepo rekao. Malo pre si rekao, razočaravate, a sad si rekao, to si ti. Pustite da bude to. Ne, pa kakve, ne, niko ja ne branim ništa. Okej, okay, sve u redu. Prvo ja znam šta pustim. Ne zna ona kako ovde u ovom prostoru funkcionišeš onako kako ti misliš da treba. Znam je, naravno. Nema ovde pravila. Da kaže da Milena sada koja sabija sa živcima, da je to prava Milena. Kao da se ti sad pokazuje. To ti hoćeš da kažeš. To zavisi od situacije koja se desi. Vidi, ja sam, vidi, iskreno, ja često, ja baš rijetko komentarišem. Ako ti 10 puta kažem šta treba 11. Ne, u redu je da je ona rekla to njemu. Milena samo treba da uzme sebe pod kontrolom. Vidim da se malo, vidim malo da je popustila i sa živcima i sve je to razumljivo. Nije to ništa. Drago mi je da si se uključio konačno bar u neku temu, pravo da ti kažem, a da sam to ja. Ovaj, to mi je jako drago, to je broj jedan. Broj dva, apsolutno me tvoje mišljenje ne interesuje. Iskreno da ti kažem, stvarno me ne zanima. Broj tri, molim lepo, broj tri, apsolutno me ne interesuje, njihovi, isključivo njegovo, okej, slažem se ja da ti imaš pravo, naravno, na komentar, ali ti ja kažem da mene tvoje mišljenje uopšte ne interesuje. Njegovi komentari, to moj život, kako sam ja ušla, šta nosim ispred sebe za sobom i bočno i levo i gore i dole, to su nebuloze. Ja sam njemu već jednom rekla da on koliko god misli da je prepametan i načitan i što bi on rekao, elokventna ja, pa elokventan i on, da 20 godina je razlike između nas, tako da nemoj da misliš da sam ja vrana koju ti tek tako si pročitao, a niko nije, pa ti iz ćoška kao mene tu deklarišeš i komentarišeš. Što se tiče odnosa sa Samirom, i to ću da ti odgovorim. Ako nekog upozoriš 10 puta, ne, pa ti si dao komentar, pa ja repliciram baš tebi na taj komentar. 10 puta nekom daš do znanja da ti neke stvari ne odgovaraju i ne pašu i da taj neko i dalje tera tu priču i pod izgovorom da je mislio da će moći, a da danas jasno, otvoreno za stolom kaže da više ne može da kontroliše svoje emocije. Ne, ja sam rekao da u trenutku nisam mogao. Ja sam čoveka distancirala vrlo kulturno do dana dok nije došlo da treba da se slikamo tu kod Jelke. I onda smo opet na neki način tu progovorili neku i danas nisi bio u odabranima, nije ni bitno da li si bio ili nisi. Evo, slušaš o čemu se ovdje radi. To je samo jedan komentar. Ne možeš, znaš, kad ideš u neke detalje, onda moraš da budeš jasan u detaljima. Da li je poljubac bio usta ili je bio slučajno pobočno jer sam se ja okrenula. Ne možeš da budeš isključiv, umaziš me po nozi odavde do ovde, a možda je i ovde. Pa sad, jesi me mazio, jesi me češko, vidi, ja nemam 15 godina. Ma ja sam. Meni ova priča ne odgovara. Ovo je naravno. Mene ova priča ne interesuje. I ne znam što tebi nije jasno. Ne, meni je. U ovom trenutku. I ta priča gubi živce. Naravno da gubim živce, gubila sam živce od prvog dana. Kada sam njemu rekla, jasno, da meni ovakve priče ne trebaju, da ih ne želim i da ne želim da se na bilo koji način razvodnjava. Jasno. Evo ti zaključka, evo kraja priče. A nema što? Nisam mogao tu da... Joj, kako bi ja njemu sad... Neću da mu kažem. Neću da mu kažem, ali nek vodi računa o sebi, nije mali, ima dosta godina da shvati neke stvari. I da se ne ponaša kao balavac. Evo još što kaže. Ja sam ovo rekla. A meni je potpuno jasno šta hoćeš.
Ti si njemu sad rekao, bukvalno nemoj da te Mirana forta. Ne, nego, brate, hoću da kažem samo jednu stvar. Da čovjek skapira neke stvari i da ne pravi budalu od sebe. Ako ti neko vjerojatno kaže da ne želi... Ako ti neko otvoreno kaže nešto, pusti ti ono što ona tebi kaže, onako, da ti shvatiš. To ti zadrži za sebe. Dobro. I drži se toga. A Mensure, moram da te vratim na jednu stvar koju si možda propustio, pošto si bio isključen iz programa. Ne, ne, i tekako ću da napomenem tu stvar. A to je da kada je on rekao svoje emocije, kada je to na neki način dobilo odjek, kada sam ja ovdje pitana, da sam ja vrlo kulturno rekla da danas takvih muškaraca više nema, da je za mene bio kompliment, uopšte mislim da bi bio za svaku ženu da ti neko otvoreno tako neke stvari kaže. Ali kako vreme odmiče, a upozorila sam ga, nemoj, molim te, da me dovedeš u situaciju da moram da te distanciram, da nemam više odnosa. Da budem gruba prema tebi, bezobrazna. E, sad sam tu. Jasno. Da, bravo. Da čujemo Ivana sada. Ivane, da čujemo i tebe. Evo, ti si gledao iz polja, prati odnos. A ovdje je drugi, ili drugačiji utisak? Da, drugačiji, apsolutno drugačiji. Mislim, prvo zato što sam ja u ovom klipu čak, ja sam tek ova 2-3 dana primetio ovu kompletnu priču. Negde sam je načeo napolju, više se pričalo o Sanjinu i Mileni. Ja Milenu, odmah to svi znaju, ne poznajem lično od spolja. Mislim, upoznali smo se pred 20 godina i mimo ilazili smo se tu, ali vrlo dobro znam ko je i šta je i sa kim je bila. Ona je malo prekla, to nema veze, nemojte tako da me gledate. Ali ovo, ja skoro nisam video ovakav spoj. S jedne strane mi je mnogo drago što čujem ovako. To sad dal ovakih džentlmena, nema pogotovo ovi degenerici koji misle da se pozivaju na to. Naravno da su ovo retke stvari, živimo u potpuno drugom vremenu. Ovdje gledamo svaki dan kako se, da prosto ovdje prvo jebu pa onda, znaš. Ovo je stvarno iščez. Ovo je filmski i meni je top ovo. Mislim, ko normalan ne može da se... Neću reći sažali na ovakvog čoveka, zato što ovo stvarno... Ne, pa kažem, uslovno rečeno. A s druge strane imaš Milenu Kačavendu za koju, znaš, i kad je vidiš samo i na TV-u, ne moraš ni da znaš i s kim je bila, koji i šta je, vidiš jednu oštrokondžu, ono, dobroćudnu oštrokondžu. Mislim, to je potpuno nespojivo. Potpuno nespojivo, pogotovo u današnjem vremenu. Ja ne mogu da zamislim da to ikada bilo spojivo. Ja, da mi je neko pričao da mogu da čujem čoveka da ovako izjavljuje ljubav, ne bih verao. Ja u jednom trenutku slušajući njih malo prepomislih, Žana tu sad kao ona, kao ona je Samiru to objašnjavala, pa je Žana primetila ono što smo mi, što sam ja u prvom trenutku kad su pričali, prvi rekao ovde, daješ mu lažu nadu. Međutim, slušajući ih oboje sad ovom... A ti si ušao kad su već bili... Ne, dovoljno je meni ovo sad da sam čuo ovih pola sata. Ovo nije ipak davanje laže nadi, jer mislim u prvom trenutku... E to šta je? Ovo je klasičan jedan odbrambeni mehanizam žene koja nema nikakvu emociju. Evo, za pola sata sam shvatio da ona nikakvu emociju nema, pa sam onda shvatio kako ti je ovo ispričala. Znači, nije tebi rekla lično kao Samiru Ramoviću čune da ti ovdje kažem emocije, nego ću ti kažem napolju, jer si ti očigledno tako shvatio, nego je htjela da ti kaže da ne želi ovdje uopšte. Drugo, Milena Kačavenda je... Ali neću ti reći ni da, ni ne, može da se kaže... To si ti tako shvatio, mi muškarci umemo to tako da shvatimo kako mi hoćemo u tom trenutku, pogotovo kad nam se žena svi... Druga stvar, mnogo bitna, Milena Kačavenda je ušla sa jednim velikim rancem na leđima u ovaj reality, koji joj i dalje stoji, bez obzira što je ta tema negde malo se povukla i njene misli spremajući se za realitija, spremala se verotno duže vreme jer je znala da će duđe, nisu uopšte bilo, nije na kraj pameti bilo da može da se desi neka bliskost. I to je mnogo teško. U tom trenutku kad ti koji grom iz vedra neba dođe Samir, koji je potpuno atipičan muškarac, njenima izjavi na neki način ljubav i meni je, znajući nju i kakvog je karakter je temperamentna, potpuno jasna ova reakcija i ako mi se isto ne dopada. Ali ne možemo je osuditi. Ali nisi ti onda pratio sve, jer upravo na to što ti kažeš, kako sam ja, kako je ona muškarci imala, ili kako je muškarci, ona je ovdje, u par navrata rekla da njoj te kako prija način na koji ja kažem, da kažem priča, na koje se udvara. Ovo je sad finalna verzija poslije svega što se izdešava. Došli ste na kraj filma, da kažem. Niste pratili sve, ona je negdje govorila, kada je Mensur rekao, priča je rekao, tebi treba pištolj, otprilike, kao zezao se, da bismo... Samire, ti nisi mali, da ti kažem jednu stvar. U svakoj ženi
muškarac može da probudi i najgore, a i najbolje. I od svake žene možeš da, neću kažem da je promeniš, ali možeš da je modifikuješ i da je prilagodiš. Vi još niste i ne verujem da ćete ući u tu priliku da jedno drugog, ali ste potpuno... Uopšte ovo sad što ja pričam ovdje, uopšte ne pričam što ovo Božu nešto potencira.